Tu nam je dnevna štampa, tu nam je i prva gošća ovog jutra, glavna i odgovorna urednica nedeljnika Radar, Vesna Mališić. Vesna, dobro jutro, hvala što ste ovde. Zaglavljeni u blatu, to je naslov vašeg uvodnika u novom broju nedeljnika Radar koji je od danas na kioscima. Pišete o pokretanju postupka ustavnosti Zakona o rodnoj ravnopravnosti pred Ustavnim sudom i ako se desi da se ovaj zakon proglasi neustavnim, šta to znači? Ne samo za žene kojih se ovaj zakon direktno tiče, šta to znači za društvo u celosti? Pa pre svega mislim da je uopšte ideja da se jedan zakon koji je jedan od boljih zakona koji smo mi doneli i koji nažalost ništa ne garantuje za društvo, s obzirom da su kod nas zakoni mrtvo slovo na papiru, s obzirom u kom pravcu se društvo kreće, ali sve jedno. Ideja da Ustavni sud, jedan zakon koji je tek stupio na snagu, stavi, dobro, tražena je ocena ustavnosti, to je tražena je ocena ustavnosti zbog rodno osetljivog jezika. Dakle, to je, da kažem, margina tog zakona. Dakle, to je najnevažniji, da tako kažem, deo zakona, zato što je jezik, to svi znamo, konvencija. I nije naš jezik takav da je to veliki problem, s obzirom da je kod nas već jako puno ženskog roda za razne profesije, već ušlo u... Već se koristi. Dakle, taj zakon ne garantuje samo rodno osetljivi jezik, da se žene nazivaju borkinjama, studentkinjama, profesorkama ili tako dalje, nego on garantuje čitav set prava između muškaraca i žena, ali ne samo to, nego pravo na to da, na primjer, žene imaju jednake mogućnosti za zaposlenje, jednake mogućnosti kad je u pitanju zarada, da su muškarci i žene na milion načina ravnopravni. I setimo se, pre izvesnog vremena je Matica Srpska i pre svega crkva izrazila nepoverenje prema tom zakonu i čak je patrijarh, ako se setimo u vreme jedne božićne večeri, jako ružno se izrazio o ženama, ne ružno, nego diskriminatorski. Da postoji taj zakon, možda bi patrijarh morao da odgovara zbog toga što je žene nazvao jadnicama, bednicama. To je jedan govor koji je u gestikulaciji pokazivao mnogo mržnje. I sad kad to spojimo sa tim da Kačavenda deli ordene, da Pahomije koji je bio pod sumnjom da je izvršio pedofiliju, da on je čovek koji napreduje, on je sad mitropolit. Kad imamo društvo koje pokazuje u svim istraživanjima, ja sam prosto nekako konsultovala sva istraživanja koja su u posljednje vreme merila mlade ljude. Jer mi je bilo važno da vidim kako taj zakon, odnosno kako ovo društvo koje je sve više, sve radikalnije, sve ksenofobnije, kako ono u stvari deluje na tu generaciju koja je posljednjih 10 godina socijalizovana u toj atmosferi. I zaprepastila sam se. Evo, ja ću da pročitam neke. Za 40% mladih veoma su važni tradicije i običaje i 46% misli da se treba držati morala koji propoveda njihova verska zajednica. 80% je iskusilo ili svedočilo rodnoj diskriminaciji. 44% homofobično, četvrtina smatra da pripadnici LGBT populacije zaslužuju batine, 45% misle da je abortus greh i tako dalje. I tako dalje. E sad, kad vi pogledate, znači, to je generacija koja je, recimo, pre 10 godina ili pre 12 godina, kad je SNS počeo da oblikuje srpsku javnost, oni su imali, recimo, 14 godina i danas su već završili fakultete ili već rade, ako nisu studirali. I to je ta generacija koja se oformila svoj pogled na svet u jednom konzervativnom, tradicionalističkom, ksenofobnoj atmosferi i to je rezultat toga. I u takvoj atmosferi mi propitujemo da li je zakon dobar koji traži da se žene, da imaju pravo da budu oslovljavane u ženskom rodu i problem je tu zato što se kao traži kazna za one koji u svedočanstvima, ne znam i tako dalje. Dakle, to je deo zbog koga
Sad, Ustavni sud traži da se obustavi primjena zakona do rešenja koje oni budu doneli. I time se obustavlja i sve ovo drugo. Sve, dakle, ne samo, tako da, je, a jel, tako je. To sve drugo zapravo i problem veći nego jezika. A jezik je možda samo nešto što je najzvučnije tako i najviše primećujemo. Tako je. Jezik je nešto o čemu svi govore, a suština je diskriminacija. Diskriminacija koja postoji. I naše društvo se u stvari pretvara u jedno društvo nasilja. Diskriminacije svuda. I to ne samo između muškaraca i žena, nego bukvalno svuda. Mi smo vlast je proterala mogućnost da se razgovara. Vi sad imate enormno nasilje prema svakom koji nešto drugačije misli. U stvari, nama se ponovo stavila ruka na usta. Mi smo nekako mislili da smo to osvojili, da posle 2000-te možemo bar da kažemo šta mislimo. Sada se ponovo ljudi grizu za jezik oko stvari kojima su mogli da govore pre 10 godina. Ja kada sam videla taj naslov zaglavljeni u sopstvenom blatu, a nisam još uvijek pročitala o čemu je, mislila sam da može sad da bude i ovi kataklizmi zbog nevremena, da može da bude i o litijumu, da može da bude i o Mirditi i o Kikindi. Dakle, uklapa se u sve. I sad evo, recimo, Mirdita, pošto dobar deo ovog novog broja radara se bavi time, zabrani Mirdite. Dakle, postoji veza između toga što se vodi, na primjer, ovaj postupak ocene ustavnosti i toga što je Mirdita zabranjena. Odnosno, je li logično? Logično je sasvim. Zato što i zabrana i ta istraživanja koja govore i ti desničari, odnosno navijači koji su došli da zabrane Mirditu, sve je to u stvari jedna ruka, jedan rukopis koji se ohrabruje u ovoj zemlji. Nije samo Mirdita. Mi smo broj posvetili u stvari zabranama. Jer su zabrane, mi nekako živimo tako da ne primećujemo da nam se neke stvari jako brzo normalizuju. I to što je zabranjeno Feđi Štukanu da uđe u zemlju je, ajde da kažem, vest. Ali kad pogledate po dubini, vi ćete da vidite da je taj institut bezbednosnog rizika koji je uveden kao jedan vrlo selektivan i, dakle, vlast može da šta god hoće da stavi pod tom kvalifikacijom, da je jako mnogo ljudi u stvari bilo u prilici da bude ili zabranjeno i da im se ne dozvoli ulazak u zemlju ili da naša Sandra Petrušić upravo piše o tome. Za poslednjih godinu dana jako mnogo ljudi je ostalo na granici. Imam rusku novinarku Omladinskog radija koja je opoziciono nastrojena prema Putinu. Ona nije mogla da uđe, maltretirali su je ne znam koliko na aerodromu i vratili su je u Maltu. Imamo reditelja Alekseja Gnjota koji čeka izručenje u Belorusiju. Imamo drugog izraelsko-ruskog novinara koji takođe ima problem i ne daju mu da uđe u zemlju zbog toga što je prošle godine, ne znam, intervjuisao nekog Ukrajinca koji je podigao zastavu. Znači, imamo brojne porodice odavde koje se proteruju takođe iz nekog fenomenalnog razloga bezbednosnog rizika koji žive ovde, našli su skrovište. Da ne govorim o tome da smo sad počeli da zabranjujemo festival priče zbog toga, kratke priče zbog toga što će tamo da se pojavi neko koji je kritički nastrojen prema ovoj vlasti. Dakle, mi ulazimo u fazu ozbiljnih zabrana i nekako to prolazi ispod radara. Društvo se nekako navikava na represiju i ta represija postaje sve veća. I to je ovo što Feđan Štukan i kaže u intervju za Radar. Ja ne gubim mnogo ovim progonom, bojim se da vi gubite puno više. Vi polako gubite slobodu, toliko polako da to i ne primećujete, a sloboda je sve, probudite se, ne dajte. Jel zaista ne primećujemo? Ne primećujemo. Ja mislim da je to. Svakog dana mi po nešto izgubimo. I nekako ko ono čovek kad se goji ili kad mrša, ne osjeća da se jednog dana pojavi sa 10 kg više ili sa 5 kg manje. Dakle, to je taj proces u kome ovo društvo u stvari strašno demokratski propada. Kad pogledate narativ, opšti narativ u društvu, podsticanje nacionalizma. Mi sad
smo u takvoj konfuziji da mi ne znamo, nekad smo znali, nacionalizam je na toj i toj adresi. Ovde je građanska opcija, ovde. Mi sad uopšte to ne znamo. Potpuno se nekako sve izmešalo. Po krajnjoj liniji i taj skup u Jadru je pokazao tu neku konfuziju u kojoj mi se borimo za litijum, ali smo pomešali i Kajmak Čalan, i Živojina Mišića, i Kosovo, i Vidovdan. I sve nekako, zato što je temeljno nezadovoljstvo, a tim nezadovoljstvom se u stvari manipuliše i to je jedna od tehnologije vladanja. Da budemo zblanuti, da budemo konfuzni, da budemo što više ksenofobični, da se nacionalizmom u stvari homogenizuje srpski narod, jer se on najbolje homogenizuje na strahu od spoljnog neprijatelja, unutrašnjeg neprijatelja, ovih koji kritički, koji su izdajnici ili su strani plaćenici. Tako da mi živimo atmosferu 90-ih bez tih posljedica 90. Ali to sad što kažete, taj strah od izdajnika, od okupatora, od stranih agenata, evo to sad sve imamo na tom primjeru litijuma. Jer to dolazi sa jedne i sa druge strane. Evo, ponovo je predsjednik juče rekao kako su neke strane službe to pokušale da zaustave, a u isto vrijeme je Ana Brnabić u Berlinu i razgovara sa nemačkim privrednicima o litijumu. Tako je, pa to je taj, dakle, predsjednik i vlast ova, oni šire taj strah od tog zapada koji, za Boga, loše misli Srbiji, od regiona naročito. To im je vrlo stalo da budemo u lošim odnosima sa regionom, a istovremeno sve što rade, rade na, eto, premijerka je u Berlinu, on je gde god treba. On razgovara sa Kurtijem, odnosno išao je da razgovara sa Kurtijem, ovi zabranjuju. Jedan marginalni festival. I ono što je paradoks, dakle, 14. godine kad je počeo taj, znači, taj festival je otvoren prvi u Beogradskoj filharmoniji. U prvom redu su sedeli ministri i svita koja je htela to vreme da se pokaže kao za Boga otvorena za dijalog. Dakle, Ministarstvo kulture Srbije je finansiralo zajedno sa Ministarstvom Kosova. I mi smo od 18. godine, kad je vlast počela da gubi podršku, onda je u stvari shvatila da je nacionalizam u stvari ta karta preko koje može ponovo da zbije pleme. I eto, mi se nalazimo zaista u onome što je nekada davno Margaret Thatcher govorila: kad ti treba narod, ti zalupaju bubanj plemena i odmah će da se okupi cela parohija. Ili su vidjeli i oni ova istraživanja ovih mladih i njihovih stavova? Pa to su spojeni sudovi. Koji su njihovi novi glasači. Jeste, oni ih i proizvode. Oni, dakle, proizvode to što im treba za glasove. Da, e sad, da se vratimo na ovaj litijum. Sa druge strane, tu istu priču borbe protiv okupatora, Nemaca, Evrope i tako dalje, zastupa i ova strana koja se protivi iskopavanju litijuma. Jel može na taj način da se zapravo ostvari pobjeda? Pa ne može, to je u stvari deo te konfuzije. Što se u stvari ne vidi šta je glavni problem. Glavni problem sa litijumom je nepoverenje u vlast. Dakle, to je temeljno nepoverenje da će nešto da se uradi, a da to neće biti pod korupcijom, da to neće biti urađeno tako, da se neće voditi računa ni o sredini, ni o ekologiji, ni o bilo čemu drugom. Dakle, simptom, otpor ovoliki prema litijumu je u stvari znak ogromnog nepoverenja prema vlastima. S druge strane, ovi koji zagovaraju, odnosno koji smatraju da se sve to kako se vodilo oko litijuma nije dobro i da ljudski životi, priroda i tako nisu prioritet, nego je verovatno prioritet novac, odnosi i tako dalje, oni takođe, kako da kažem, targetiraju pogrešnu adresu. Njima je, ne znam sad, problem Nemačka, Francuska. Ne, problem smo mi. Mi moramo da vidimo šta ćemo sa sobom. Mi moramo da se odredimo i prema ekologiji, i prema životnoj sredini, i prema ovoj vlasti, i prema onome što se dešava ovde. Znači, ne možemo mi da pevamo, ne znam, Vidovdan, zabranjujemo i niko se ne javi ni u krajnjoj liniji iz opozicije, odnosno retko ko, da kaže ne možete da zabranjujete jedan festival. Ne možete da zabranjujete građanima Srbije. Ako kažete da je Kosovo Srbija, pa ti ljudi su građani Srbije. Zašto ih diskriminišete?
Da, dobro, pa neki iz opozicije su bili ispred i protestovali, između ostalog. E sad, u Nišu se desilo da je opozicija rešila da odlučila je da ima poverenje u institucije i da čeka. E sad, došlo se u tu situaciju gde oni kažu, skoro su iscrpljeni svi pravni lekovi, nisu još uvek, pa će podneti tužbe protiv sudija, predsednice GIK-a i tako dalje. Proteste neće. I sad, dakle, je li sad sve to, te tužbe i tako dalje, je li to gubljenje vremena ili je to upornost koja na kraju može da rezultira nečim? Od početka cela priča sa doktorom Milićem je nekako imala dva kraka. Odnosno, neki su verovali da je u stvari njegov uspeh posledica njegovog izvanrednog uspeha u njegovoj bolnici, znači autoriteta koji je stekao skidanjem lista čekanja. A s druge strane, postojali su oni koji su smatrali da je on na neki način ima neku kopču sa vlastima. To ćemo da vidimo. Da li će dr. Milić tim dugačkim hodom kroz institucije nešto postići, ja ne verujem, pošto ovde niko nikad ništa nije postigao kroz institucije. Nažalost, od 90. godina ulica je ovde najjača institucija. Dakle, sve ono što se nije moglo postići u institucijama, postizalo se, ako se išta postiglo na ulici. Nažalost, to je znak naše... Ali poslednjih godina nije baš ni na ulici. Pa nije na ulici zato što se iscrpljuje. To je takođe sad problem. Energija protesta nije nešto što se ne troši. To se takođe troši i ako onaj ko organizuje to ili ko zbroji taj narod na ulici, ako on potroši tu energiju, onda treba neko vreme da se ona ponovo akumulira. Ali nezadovoljstvo postoji i sigurno u Nišu postoji nezadovoljstvo. Doktor Milić, hajde da vidimo, da mu damo šansu da proba kroz to. Nismo probali to. Nismo probali da vidimo da li može kroz institucije. Mene bi to iznenadilo, ali daj Bože da može. Nešto drugo je za mene problematično. Vlast ne dozvoljava ni na jednom mestu da opozicija oformi vlast. Evo, pogledajte Stari grad. I s druge strane, sad vidimo belodano da je tačno da je unutar opozicije vlast posejala toliko svojih ljudi i oni se kao oni spavači, što kažu, bude onog trenutka kad vlastima to odgovara. Tako da su oni premrežili zemlju na takav, biračko telo, na takav način da imaju uvek rezervne igrače ako negde izgube, da onda mogu da razbiju neku koaliciju, da neke ljude povuku i to je takođe jedna od tehnologija vlasti represivnih režima. E, kada ste pomenuli tehnologiju, sa tim hoću da završimo, hoću da vas pitam za veštačku inteligenciju. Deepfake radar je o tome takođe pisao u više navrata i evo pojavio se jedan takav snimak premijera Miloša Vučevića, reagovala je vlada, reagovao je MUP. Videli smo to i na Pinku za mnoge opozicione lidere. Je li reagovala vlada tada? Je li reagovao MUP tada? Ja se ne sećam. Se sećate vi možda. E da, bilo bi dobro da se sada retroaktivno sete i onoga što je bilo na Pinku. To je velika opasnost. I mislim, mi imamo redovnu rubriku Ana Martinoli, to u radaru prati jako temeljno i dobro. To je ozbiljna opasnost i zloupotrebe, naročito u politici su velik i naravno i u društvenom životu svakako, ali možda bi bilo dobro da se premijer i premijerka i vlada i svi oni sete, odnosno da se vrate malo i da vide šta je Pink radio i da kažu da to ne može. Hvala vam najlepše što ste bili gošća. Novog dana čitajte Radar, glavna i odgovorna urednica Vesna Mališić bila je naša gošća ovog.